I on je ponovo, ponovo kod igrača Šarifa. I ponovo brz napad, ponovo brz napad. Kadu sada ima loptu, može biti jako opasan u ovoj situaciji. Odmah se odlučio za centar šut, ovo ne valja. Da, ovo ne valja, ovo ne valja. Nažalost, videlo se praktično od početka da Kadu ima previše prostora ovde sa desne strane. Trajković je propustio da ozbiljnije izađe na njega, odlučio da ga pusti, da uputi centar šut. Nažalost, to se ispostavilo kao pogrešna odluka Trajkovića. Na pravom mestu je bio onaj koga smo pominjali malo pre, Ismail Isa, 24-godišnji napadač sa pasošom Bugarske. Postigao je pogodak, zaista jedna jednostavna akcija i Delać je ovdje bio nemoćan. Da, zaista ne može se hrvatskom golmanu ovaj gol staviti na dušu. Ovaj šut bio iz neposredne blizine, uključen. Delać je reagovao koliko je mogao, zaista odbrana cela Vojvodine se, moram tako reći, naivno postavila prema ovom napadu Šerifa. Mnogo prostora za Kadua i Isa koji, pored Đurića, lako dolazi do lopte.